čeka putarinu da plati. Za polukružni put, za ulazak ujutro. Pogled. Sanjala sam noćas da me kradeš od porodice. A ja sam to potajno želela. Dok sam ujutru kupovala male hlebove i cigarete, jedna žena me je gledala popreko, kao da je znala. Ja nisam sigurna čiji je to muž bio sinoć, a bio je san. I u snu je bio drugi san. Sanjala sam da spavam. I sanjam da me kradeš. Ja nemam oči. To je samo plod vaše mašte. Ja sanjam i doživljavam doživljaje hipnoze. Uz pomoć tvojih očiju ja vidim nevidljivo. Sirene i ribe se povlače u lagune dubokog podvodnog labirinta. Na plaži ostaju samo uporni ljubavnici. Krugovi oblaka motaju vremenske razlike po nebu, kao gvozdeni zupčanici i mrve grehove ljubavi zabranjenih veza. Ja nisam pobegla, niti oteta. Ja sam samo na nekom drugom mestu, možda u začaranom krugu tvoje magije. Osjećaš li strah i opasnost? Bojiš li se? Javi se tamo gde si ti. Juče sam bila kod frizera koji mi je greškom ugradio krila. Večeras izlazim u nebo. Prkosno bacam kosu i njišem kukovima. Letim. Vidim sebe i tebe kroz mali prozor. Od tvog krika zadovoljstva prska staklo okolnih zgrada, vrh sveta. Žuta podmornica tone kao kanta, ne dihtuje, propušta suze moje. Tonem, a nisam naučila da dišem pod vodom. Brinem. Od toga u kosmosu moga mozga imam česte moždane udare. Ti letiš kroz nebo i vodu, često izlaziš. Pera tvojih krila su sve teža, od lako lomljivog porcelana. Imaš malo vremena. Odleti već jednom zauvek. Pohoda tvoja ti ne da. Tvoj pravac i tok su pokretne slike i odigravaju se iza mojih leđa. Osjećam dok pričam imaginarne pejzaže sa nimfama. U meni je iluzija i nada koju stvaraš. Ne igraš po pravilima ljubavnog kruga. Dve polovine se spajaju i mašinovođa ove pesme shvata da vozi u krug. Moj mali um
je ograničen. Ali ova pesma beskrajna. Čuvaj me, mala pesma, jer ja te zlatom svetlim i biserima čuvam. Stanujem između tvojih stihova. Autor, ali mene ovde nema. Ja sam dete ulice. Ni najboljoj drugarici ne reci o nama. Večer. Vetar podiže valove moje kose. Ona miriše na vanilu i badem. Umišlja da tvoje telo klizi u moje. To je bila samo promaja. Želite da znate kraj? Ulica je dvosmerna. Ulica uzima i daje u nedogled. Na kraju je železnički nasip. Trnje od gloga. Pored spava mašinovođa. Vozovi su u kvaru. Sunce, kao užarena tikva, nestaje iza pruge. Inače je železnica u vlasništvu Orient Expressa. Ti si ispod mog prozora. Kao slučajno odmaraš u večernjoj šetnji. Podmukla tišina. Kraj. Pesma je izmišljena i ti je nikad nećeš pročitati.